sad je sve u redu. Dakle, to se zove entuzijazam. Nis put. Samo ako se nije zamrsio. Ja sam stao gore, prvi pa... Pa nek ide malo dalje. Ovaj meni svira, ja neću te. Desno, koliko ide, da. Pa pogledajte malo napred. Čistina, sve smo bliže vrhu Sokolovac. Momci su zauzeti oko jedne prepreke na putu. Rade testere. Kod muju u Lepenskom viru udri me do zore. Odlučili smo da posetimo muzej i da večeramo negde u Milanovcu. E tako.
šta se znate tamo, šta gledate, evo ja ću vas malo pozdraviti, da čitav lokalitet Letnja Siver iznešten je na ovom vojnom lokaciju da bi se zaštitio od potapanja, koji je sušen 1972. godine, pušten iz Radića, moje ime je Nemanja, lokalni sam vodiš, pa eto, kasnije ću vas poštediti ono čitanje koje mi sledo. A svoje izlaganje, ja bih započeo sa tih par osnovnih informacija, ali ta lokacija je pod vodom, sa obzirom da je kad je Rava bila pušena, Rava bila Dunava, u ovom delu da je Rava kasnije. Sa nalepnica da portira de Fier vode na Vier.
mom pokret. Fantastična laguna. Lederija. Just turn that way, yes, right there. Perfect. That way. Thank you.
mnogo tu. Ali kad su stene, odnosno planina u krvi, to je presudno. 360 stepeni raja na zemlji. Ok, ovo nije HD, ali ovi sa HD očigledno neće se penju.
ovo je nenaseljeno područje, negde, ja mislim, preko 200.000 hektara i to je najveći kompleks čistih bukovih šuma u Evropi. Kako je vitlo prisušeno? Da ti kažem nešto, to ti je i ušte, da ne moraš posle znači, od kariole. Ušte to si sad od EKG. Ako prezimiš to, super si. Jedno sam i vera. Vili, vili, a sad stoji ovaj na sred puta ovako da, i čeka. Ja očekujem, da, to nekako. Ja ću drugi auto. Samo da spakujemo alat i krećemo. Hvala. Vodi kućice, vodi stazice, do divnog izvora. Beljaneški buk su izvor je, kao što vidite, jako dešan. Thank you.
Thank you.